Počni dok i pričaj. Čekaj, ne pa mogu. Pa ti ne voliš u tu boju. Truti, ajde pričaj, truti. Evo sada će specijalno za naše gledaoce. Ćao. Dušan i Mitir će da nam naprave od ljigavca neko iznenađenje. A za to vreme Petra će da nam otpeva neku pesmicu. Tvoju, nema šance. Pa šta si učila u vrtiću? Lastavica ptica bila. Lastavica ptica bila. Lastavica ptica mila. A mila? Kuda pruža lasta, lasta krila. Zar je zima strašna tako, te razbijaš krila jako. S poljima, s gorama, jako sunce sija nama, rosno tamo cveta cveće, ne odlazi prema leće. Tamo gde se lasa sprema, nema zime, mraza, neba. A kad leto stine samo, doći ćemo i mi amo. Pa to je duga pesmica. A za to vreme kuvar došao nam je spremio jedno iznenađenje. Nisam još uvek. Ćao. Dušane, šta nam to lepo spremaš? Ćao. Ljigavca. Naši su gledaoci i ovi subscriberi jako znatiželjni. A, oni su veoma excited. Šta je to, Dušane? Ljigavac. Ljigavo govno. Ja mislim da to ljigavo govno. Ja mislim da to ljigavo govno. Jeste. Mi ti je na iznenađenje takođe. Donesi ga ovamo, Miti. Evo, govno. Ja. Govno. Iznenađenje jeste, ali možda nije tako prijatno. Ja ću sad da napravim sa Dušanom. Ajde, Dušan, da napravimo. A Mitija će da nam otpeva pesmicu. Bode, bode, ješ. Mitija, to je na kraju. Ovako skupćao se, ajde. Mali ješ. Sad na Petro, ja! Dobro. Petro, Petra, pusti. Kukao se, smali, pleš. Spama. Ajde, Petro. Spava. Pod, pod iklicama, ne diraj ga ručicama. Bode, bode, ješ, bit će suša, beš. Bravo. Kova i puževe. Bravo, Mitije. Kova i puževe. A Duša nam spremio jedno, jednu rolu viršlu. Ne, to je njega u govce. Ja hoćeš rolu viršlu? A već je napravila. Rolu viršla. Ja još pravim, ja pravim puža. Pa, može još jednu pesmu. Nastavit ćemo posle reklama.